U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, danas slavimo, braćo i sestre, Gospodo, rođenje Presvete Bogorodice. Slavimo onu koja je najuzvišenija, koja je posle Gospoda Isusa Hrista najproslavljanija i na nebu i na zemlji. Danas slavimo nju koja je zaštitnica našega grada, jer naša gradska slava je posvećena upravo njoj. Presveta Bogorodica se slika u našim hramovima odmah pored Gospoda Isusa Hrista i pored Svetoga Jovana Krstitelja. Upravo zato što je ona rodila Spasitelja našeg i zato što je ona učestvovala u najvažnijim događajima koji su vezani za život Gospoda Isusa Hrista. U mnogim događajima je učestvovala. Ona je bila na svadbi u Kani Galilejskoj, kada je primetila da je domaćinu ponestalo vina i zamolila je sina svoga da mu pomogne. I tada je Gospod Isus Hristos pretvorio vodu u vino i tako učinio prvo znamenje, prvo čudo, kako bi pokazao i svojim učenicima i svima ljudima tamo prisutnim da je on zaista Mesija, da je on zaista Sin Boži. Nemamo reči kojima bi opisali veličinu Presvete Bogorodice. Mnogi ikonopisci, slikari, želeli su da naslikaju najlepšu ikonu Presvete Bogorodice, ali ona svojom lepotom prevazilazi svaku lepotu. I mnogi pesnici, himnografi, pisali su pesme i himne Presvete Bogorodici, ali ona je iznad svake pesme, ona je iznad svake himne, braćo i sestre. Zato, zbog toga što je ona tako sveta, tako veličanstvena, zato i u našem narodu ona ima veliko poštovanje i posebno se ljudi odnose prema njoj. Ona nije samo majka Gospoda našega Isusa Hrista, ona je i naša majka. Ona uznosi molitve svome sinu uvek kada nam je potrebna pomoć, kada smo u nekoj nevolji, kada smo u nekim životnim iskušenjima. Zato neka Presveta Bogorodica njenim molitvama neka nas Bog čuva kada slavimo njene praznike, kada slavimo njeno sveto ime, mi u stvari slavimo Boga, Oca, Sina i Svetoga Duha. Posebno čestitam kolačarima današnjim, onima koji danas posebno slave, jer oni u stvari na neki način i pokazuju i dokazuju da je vera prisutna u našem narodu i da se nikad neće izgubiti. Ja vas još jednom pozdravljam, želim vam svima srećan praznik, da slavimo još mnogo godina, na mnogo je ljeta.